Evo, stigao sam u šupu, napuštena šupa, hrana je udeljena, cicke beže, plaše se, ali one će tu da doću, da stigu. Hrana je tu ostavljena, gore imaju dobar apartman, vidite, tamo takođe ima u produžetku još jedna kutija obložena stiroporom, tako da je to super, toplo, bit će im tu toplo, bit će im super, to je to, ima i tu da jedu. Ovdje imaju sipane su i granule, sve živo, to je tu. To je to. Sad samo ostaje da dođu i da jedu. Ja sad polako ovu ću šupu da napustim i da ih ostavim da na miru, da na miru jedu. To je ta šupa. Meni ostaje samo da vas pozdravim. Da se zahvalim što podržavate rad. Svi koji nisu podržali kanal, bilo bi lepo da me podrže, da lajkuju, ne košta, a meni mnogo znači. Toliko za sada, iz Valjeva, iz kruga Valjevske bolnice. Ostavit ću sad ove mace da jedu. Pozdrav, pozdrav, pa se vidimo do sljedećeg videa.